Želja vajarke i autorke Suzane Rudić je bila da spoji nekako naš ep kroz u stvari neverbalni teatar i kabuki teatar japanski. Cijela priča je povezana sa snovima i podsvešću. Igrači su u stvari podsvest, misli, emocije te junakinje. Ova predstava će terati i pomeriti ljude malo. Želja mi je da kada odu kući, možda ih u jednom momentu dok večeraju ili pričaju sa ljudima, samo nešto podsjeti i izvuku nešto iz sebe što će, kako da kažem, da napravi reakciju u dubini duše. Fantastičan je bio rad, odlično iskustvo, jako je važno povezati se. Moja želja je da publici damo šestu dimenziju, šta god to bilo.